Bora Đorđević iz Riblje čorbe apsolutno je mega popularan i javnost zna skoro sve njegove pesme. Gde god da se pojavi, jednostavno i apsolutno se bude puno do posljednjeg mjeseca. Međutim, kada je trebalo da gosti za novu godinu, to je bilo otkazano zbog zdravstvenih problema. Ali ovoga puta on se i oglasio, pa tako je i rekao, piše Kurir. Uvek mi ono što je nekada bilo izgleda lepše. Znate ono, kad sam ja bio mlad, to je to valjda. Valjda je svakome svoja mladost lepa. Ja međutim imam i lepu starost, uživam ovde. Da čujete moju novu pesmu, zaista ne volim to što starim, postajem matora lenština, ne živim, samo životarim i patim od raznih boleština. Ovde se osjećam kao i svi stranci dok zadnje dane obrađujem. Sve ljude držim na distanci i samom sebi dosađujem, govorio je Bora Čorba dok je recitovao svoju novu pesmu. Naravno, javnost je odmah počela da komentariše da ne treba tako tužno da razmišlja, da je jedna tužna pesma sa tužnom porukom, ali isto tako ljudi su komentarisali kakva legenda, ovo se ovako nikada više neće ponoviti, bravo majstore. Komentari samo su se nizali na društvenim mrežama, najviše na Facebooku gdje je ova vest i isplivala.